Hoće li on to po nekakvom rasporedu svakog šora po nekog da bi kasnije čitavo selo? Neće. Tražit će dobrovoljce. Jedi, možeš ti da se javiš. Ja? Ti mene opet. Šta ću, tako mi je lakše. E, ljudi, ovo su oni isti manšafti od nedelje, koji su vodili one vezane iz Farbega. Ja ne znam da li su isti, ali ja komšiju Jozefa nisam video u nedelju. Bilo bi dobro da odiš malo da razgovaraš s njim, možda ćemo nešto saznati. Ajde. Dobar dan. Jel se vi mene sećate? Sećam. Pa, kako ste? Dobro. A kako je... Jel mi cika? Dobro. Dobra je toliko bila. Da. Pa ja se izvinjavam. Šta kaže? Šta? Ajde, mesta.